nastavku jutarnjeg programa pričamo o radu vodovoda. Ovih dana dobili smo informaciju od službi iz ovog javnog komunalnog preduzeća kako će ljudi ostati bez vode par dana, ali pogotovo oni koji se nalaze uz Užički put i uzbrdo prema Radinom brdu. Bilo je dobrog razloga za to. O tome će vam reći Đorđe Milanović, direktor vodovoda. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i dobar dan svim gledalacima televizije Valjevo Plus. Evo Đorđe, radi se, mora da se radi, ne sme, ne može sve da stane, iako je epidemija, iako smo u vanrednom stanju. Pa svakako mogu da kažem da imamo veliki razlog za zadovoljstvo, s obzirom da smo juče onaj posao koji smo početkom uvođenja vanrednog stanja praktično odložili, rešili smo da taj posao juče završimo, s obzirom da je, može se reći, pandemija pri kraju i da će se verovatno tokom naredne nedelje ukinuti vanredno stanje. Odlučili smo da završimo rekonstrukciju crpne stanice Radino brdo. Već oko 13 časova je crpna stanica puštena u rad, tako da su većina korisnika već do 15 časova kada se rezervoar napunio i dobili vodu. To je posao koji se planira već, pa može se reći, gotovo 30 godine. Ono što je jako bitno, da danas ćemo raditi ispiranje cevovoda koji smo uradili i već tokom sledeće nedelje, znači odmah posle praznika, planiramo da pustimo konačno u Degurić, kažem, posle 30 godina gradsku vodu. Kada ste pomenuli ispiranje cevi, da li to znači da će sada u Slavinama ljudi koji upravo koriste vodu sa Radinog brda biti ovih dana nešto malo mutnija voda, da znamo o čemu se radi ili ne? Ne, neće. Pazite, ta voda još nije puštena u sistem. To je cevod koji je upravo tokom prethodnih nedelja postavljen, znači novi cevod, vrši se dezinfekcija, ispiranje i nakon toga ćemo ga uključiti u sistem. Postoje dva rezervoara u Degoriću, oni su praktično imali svoj seoski vodovod, dakle su se snabdevali i, kažem, tokom naredne nedelje ćemo prvo pustiti vodu u njihove rezervoare, a zatim nakon toga bi trebalo pretresti i mrežu u samom Deguriću, ukoliko je potrebno na nekim lokacijama izvršiti i rekonstrukcije, izmenjati vodomere i da taj deo grada možemo da kažemo da smo ga konačno rešili i da već onda nakon toga planiramo eventualne radove na crpnoj stanici Kamenitovac. I ja bih zaista želeo, kada bi u narednom periodu mogli da završimo rezervoar na Kamenitovcu, pa da konačno i Dračić i susedna sela dobiju gradsku vodu. Evo, ja sam i letos i bio baš u Dračiću i okolnim selima, razgovarao sam tamo sa ljudima, oni su bili ogorčeni zato što nemaju vode, imaju probleme zato što dobijaju vodu upravo iz Mionice, ako tako možemo, sa Mioničkog vodovoda. Tako da ih je ta situacija zaista prilično deprimirala. Ima mnogo poljoprivrednih proizvođača, ne piju samo ljudi vodu, piju i životinje, a samo da ne kažem sad koliko jedna krava dnevno popije, 50 litara samo krava popije dnevno vodu. To je osnovna stvar za opstanak sela. Voda, put, struja, to su osnovne stvari. I mi ćemo, i do sada smo dali sve od sebe i rezultati govore. Mi smo sada trenutno na 92 km, ako računamo ovaj period od prethodne 4 godine, kada je pitanje rekonstrukcije i izgradnja, što je zaista jako dobar rezultat, ali ne planiramo naravno da stanemo, već planiramo da nastavimo dalje da radimo, tako da smo već sada pripremili projektnu dokumentaciju za rekonstrukciju crpne stanice Suva Česma. I ono što je jako značajno, planiramo tokom letnjeg perioda i tu crpnu stanicu da rekonstruišemo i onda ćemo, kada su u pitanju crpne stanice i rezervari, imati jedan zaokružen sistem, gotovo sve će biti rekonstruisanje sa potpuno novom hidromašinskom i elektropremom i možemo da kažemo da imamo siguran sistem vodosnabdevanja. Ono što je takođe značajno, 12. maja je otvaranje i ponuda će grad i raspisati javnu nabavku za izgradnju rezervara i crpne stanice Carić i nakon izvođenja tih radova Carić, Divlje brdo, Bukovica. Ja se nadam da ćemo ove godine završiti projektnu dokumentaciju za Kotešicu, će moći da dobiju takođe gradsku vodu. Tako da dosta ambiciozni planovi su kada je u pitanju 2020. godina i ja se nadam da ćemo sve to uspjeti i da realizujemo. Također, nastavili smo i sa radovima na rekonstrukciji ulice Zdravka Jovanovića. To je posao koji smo započeli u zimskom periodu, pa smo imali ovo vanredno stanje. Međutim, mislim da su stvorili uslovi da nastavimo sa radovima. Takođe, započeli smo od Carića ka školi u Bukovici izgradnju vodovodne mreže. Danas bi trebalo da stignu cevi već tokom sledeće nedelje da nastavimo i sa tim radovima. Stapar smo završili glavnu liniju, krenuli smo ka Beomuževiću i ja se nadam da ćemo negde do kraja jula praktično tu celu deonicu, ostalo još neka 2,5 km, završiti i da ćemo
doći do Pričevića i onda je bitno da raširimo mrežu i po Pričeviću, da cijel taj kraj obuhvatimo kada je u pitanju vodosnadevanje iz Kamenice. Trenutna potrošnja u Kamenici je 2,3 litra u sekundi, mi radimo sa 10 litra u sekundi, tako da praktično sve susedne seoske centre možemo da obuhvatimo vodosnadevanjem iz Kamenice i ono što je značajno, nadam se da ćemo i te radove uskoro početi, to je da i Osladić obuhvatimo vodosnadevanjem iz Valjevske Kamenice. Tako da ste praktično došli do granice sa Osečinom. Ako dobiste do granice sa Osečinom i taj bi se posao završio. Ono što je bitno da pokrijemo kompletnu teritoriju naše jedinice lokalne samouprave kada već postoje mogućnosti, zašto to ne bi i uradili. Rekli ste da su planovi prilično ambiciozni, ali bili su i u prošle 2019. godine ambiciozni planovi. Ti su planovi, da kažemo, ostvareni, je li tako? Tako je. Sve što smo planirali smo ostvarili i zaista mogu da iskažem veliko zadovoljstvo time i mogu da pohvalim svoje saradnike. Zaista su odradili veliki posao i ja se nadam da su i oni ponosni time što su radili u prethodne 4 godine. Evo znam, leto smo bili zajedno u planini, ako tako mogu da kažem, i tamo se je radio veliki posao, ali je na kraju zaista završen i mislim da će to sad već funkcionišno kako bi trebalo da funkcioniš. Tako je, bar sada tu kada je pitanje seoske vodokuhe na toj donici koju smo tada uradili, nemamo problema, više nemamo kvarova koji su gotovo bili svakodnevni, a imali ste priliku da vidite o kakvom se terenu radi i koliko je teško i pronaći kvar u tim uslovima. Pomenuli ste ulicu Zdravka Jovanovića, da malo uđemo i u grad. Kakvi se poslovi, da li uopšte ima sad nekih planova i šta to trebate još da se uradi ili se radi samo na, da kažemo, onom što se zove popravke i intervencije? Pa pazite, mi smo, može se reći, gotovo kompletno samo gradsko jezgro da smo uspeli da izvršimo rekonstrukciju svih vodovodnih instalacija. Međutim, ostalo je tu još nekih ulica koje planiramo da uradimo u ovoj godini. Iz prostog razloga, zbog samog vanrednog stanja, trudili smo tokom vanrednog stanja da radimo projekte koji ne zahtevaju isključenje vode na više od 2 sata. Tako da, mislim da su se stvorili uslovi da nastavimo sa tim radovima i ono što je jako značajno, može se reći od broja 75 na Užičkoj ulici pa naviše, sama Vukovarska ulica, oni su do sada imali dosta problema i sa pritiskom kada je u pitanju vodosnadevanje i bilo bi jako bitno u narednom periodu, pošto smo, kažem, završili rekonstrukciju ove crpne stanice, da uradimo i rekonstrukciju tih ulica na tom potezu, da izmenjamo instalacije i da oni konačno imaju normalne uslove i normalno vodosnadevanje. Koliko traje, pomenuli ste nekoliko puta i ne samo danas, izradu i projektne dokumentacije. Dakle, koliko to oduzima posla, ako možemo da kažemo, evo imali ste sada dovoljno vremena, dakle, vodovod zbog vanrednog stanja nije se toliko radilo, da se svi ti papiri i sve to što je treba pripremi. Pretpostavljam da sve zavisi od komplikovanosti deonice i od dužine i tako dalje, ali... Mogu da iskoristim priliku zaista da pohvalim službu razvoja na čelu sa Snežanom Nadović, koja zaista rade jedan dobar posao i oni su pripremili projektnu dokumentaciju da uradimo jedan deo kanalizacije u Kolubarskoj ulici. Znate da prilikom svakih perioda kad imamo obimnije padavine, ti ljudi, naši sugrađani, imaju vrlo često problema sa izlivanjem fekalnih voda. Tako da posle 10. maja bi trebali da krenemo i sa tim radovima. Također, u toku su radovi i na crpnoj stanici fekalne kanalizacije. Zaista smo imali dosta problema od 2 crpne stanice fekalne kanalizacije. To su Voće, ona se nalazi odmah do gradske toplane. I na duplim trakama preko puta Srbijanke imamo fekalnu crpnu stanicu duple trake. Znači, Voće smo krenuli sa rekonstrukcijom. Vrednost radova je nekih 10 miliona dinara. To ćemo završiti negde do kraja juna, taj posao. I ono što je jako bitno da imamo tu grube rešetke, do sada nismo imali praktično nikakvu zaštitu i vrlo često smo imali problema sa gotovo na svaka 2 do 3 dana smo imali probleme sa kvarom kada su u pitanju pumpe, jer prosto čim nemate grubu rešetku, a ne možete ne zamislite šta sve završi u kanalizacijonom sistemu, dolazi do čestih avarija. Automatski ne štitite ni samo postrojenje za preradu otpadnih voda, pa se desi da i tamo imamo probleme. Tako da će biti jako značajno da uradimo rekonstrukciju ove 2 crpne stanice. Imaćemo dugovečni kanalizacioni sistem i to će mnogo bolje funkcionisati. Bićemo efikasniji kada je u pitanju prerada otpadnih voda, ali ono što je bitno da uradimo nakon toga i grubu rešetku, još jednu za svaki slučaj, i na samom postrojenju za preradu otpadnih voda. Ja mislim da će to biti značajni radovi. Urađena je i projektna dokumentacija
za rekonstrukciju fekalne crpne stanice duple trake i tokom maja ćemo raspisati javnu nabavku za rekonstrukciju te crpne stanice i onda možemo da kažemo da i kada je u pitanju kanalizacioni sistem da smo i taj deo posla kada je u pitanju crpne stanice u ovoj godini završili. Za sve to treba novca u vanrednom stanju. Mnoge stvari su, dakle, mnoga plaćena su prolongirana. Kakva je situacija što se tiče naplate kada je vodovod u pitanju? Pa mogu da kažem da mi smo doneli jednu, da kažem, odluku na nadzornom odboru početkom vanrednog stanja, s obzirom smo znali da čim su penzioneri koji su najrenosnije platiše i koji su gotovo uvek prvi na šalteru, što se tako, na šalteru kada prime penziju, a da je sada njima ograničeno kretanje, znali smo da će imati veliki pad u naplati. Sa druge strane, zbog vanredne situacije, nemamo potpisan jedan ugovor sa gradom, što znači da se finansiramo gotovo, a i ove investicije koje smo planirali, finansiramo gotovo iz sopstvenih sredstava. Tako da doneli smo odluku da svi našim sugrađanima, ali se to odnosi i na privredu, što je za njih možda još značajnije, omogućimo popust od 15% na svaku avansnu platu. Tako da uspeli smo da kažem tako, prebrodimo ovaj period, drugu polovinu marta i april. Sve obaveze smo izmirili, tako da mogu samo da kažem da su te mere donele rezultati i ovom prilikom bi se zahvalio svim našim sugrađanima i privrednicima koji su imali razumevanja za javno komunalno preduzeće Vodovod i koji su nam, da tako kažem, izašli su. Gospodine Milanoviću, hvala vam puno na učešću u jutarnjem programu. Mislim da smo ovim, dakle, iscrpili sve ono što smo i hteli i o čemu smo hteli da pričamo. Biće prilike da se viđamo još ovih dana, pogotovo ako se bude završilo to na Kamenitovcu, o čemu ste upravo pričali. Hvala.